pozdrav svima ljudi, znaš te poigram na Minecraft Runner na Mineplexu. Ovdje vidjet ćemo samo dve, možda jednu partiju, jer negdje ne žurim ljudi, tako da ima malo vremena. A ovdje ja sam je vrliću u sobu, bratić moj. I evo, krećemo za 2 sekunde. Možda mi bude zalagalo malo na početku, izvinite ljudi. Je prošao lag. Jeste. Sad možemo ideti. Najlakše ovako u F5. Takozvanom modu. Malo mi je zalagalo sad. Evo nas ljudi, top 3, drugi smo ljudi. Ja se odrbit ćemo još jednu partiju, pošto mislim da je ova runda bila mnogo kratka. Drugi smo, opet ćemo uzeti jump pod kit, jer mi on po meni najbolji kit. Ovaj je za ušto uspravo, uzmete bovu i levim klikom bum i on ruši 5 blokova. Tako da najbolji jumper kad padnete samo lip, ali na brzinu odmah što padnete lip ka gore i pokušate nekako da se spasite. Ubrat ćemo mi. Znači ljudi, prebacio sam se sa kanala kako se zbaše više. Da, Elder Olen Balkan, tu smo bili ja i moj brat, sad smo odvane kanali jer zbog toga snimimo klip. Znači, fermentastičan klip, Hunger Games. I ono tamo kad je najvažniji deathmatch i to i mi povedimo i kad treba da radim epizodu, puče, konekcija, Skype-a, internet veza. Da mi poslije tu pričamo, razmišljamo da li da objavimo, da li ne. Mučimo se i mi ne objavimo. Tako da, eto, odlučili smo se da budemo na različitim kanalima. Ponekad on gostuje kod mene, ponekad ja kod njega. Snimili smo kod njega PES 16. Ne znam. Ne brak. Snimili smo PES 16. Mnogo dobra epizoda. Dao sam vam lepo gledao. Evo opet smo u možda top 3. Nisam siguran. Jesam. Sigurni smo. Vidite prava ljudi. Drugi smo. Znači, opet me spasio lag, ljudi. Ljudi, izvinite što je ovoliko kratka epizoda. Zbog toga, jer moram ići negdje, tako da do sljedeće epizode like, share, subscribe, vidimo u sljedećem klipu, čao!